Pozdrav svima, u ovom videu ćemo uraditi jedan zadatak sa procentima. Od ukupnog broja upisanih učenika na početku godine bilo je 46% devojčica, a u toku godine školu je napustilo 15 devojčica i 30 dečaka, pa je na kraju od ukupnog broja preostalih učenika 48 bilo devojčica. Koliko učenika je upisano na početku, a koliko ih je ostalo na kraju školske godine? Ajmo ovako, dakle 46% od, obeležit ću sa x ukupan broj učenika. Dakle 46%, odnosno 0,46 od x-a su devojčice, a dečaci će biti, s obzirom da je ovo 46%, oni će imati 54, pa će biti 0,54 od x-a dečaci. Dakle ovo su devojčice, a ovo su dečaci. U toku godine školu je napustilo 15 devojčica, dakle imamo minus 15 devojčica, imamo minus 30 dečaka. Pa je na kraju, dobro, pošto su školu napustila, dakle 15 devojčica, 30 dečaka, dakle školu je napustilo x minus 45 učenika, pa je novo stanje učenika, dakle x minus 45. Koliko učenika je upisano na početku, koliko ih je ostalo, dakle preostali 48 je devojčica od ovih preostalih. Ajmo ovako, dakle dečaka, s obzirom da je 48% preostalih, dečaka će biti od preostalih, u stvari to je 52, pa će biti 0,52 puta, dakle, od x minus 45, toliko je učenika ostalo na kraju. Dakle, ovoliko je dečaka. Devojčica će biti 0,48 puta x minus 45, ali mi svakako moramo izabrati da li ćemo raditi sa dečacima ili sa devojčicama. Ovdje smo dobili da smo imali, dakle, ukupan broj dečaka 0,54 puta x i od toga su otišli 30. Pa ako radimo sa dečacima, dakle imamo ove dve jednačine koje ćemo samo izjednačiti. Dakle imamo da je 0,54 puta x, dakle taj je neki ukupan broj dečaka minus ovih 30 koji su otišli. A s druge strane imamo da je to jednako, dakle novi procenat dečaka je 0,52 od, dakle, ovog novog broja, što je x minus 45. I sad ovo treba da se sredi. Imamo 0,54x minus 30 je jednako 0,52x. Ovdje će biti minus, samo ovo da izmnožimo. Ovo je 23,4. Poznate na jednu, nepoznate na drugu, dakle 0,52x je jednako minus 23,4 plus 30. Dakle, ovdje će biti jednako 6,6, a ovo je 0,02 puta x, pa će x biti jednako 6,6 podijeljeno sa 0,02, x će biti jednako 330. Dakle, na početku smo imali 330 učenika, a treba da odredimo i novi broj, dakle samo 330 oduzmete onih 45, minus 45, a to će biti jednako 5, 12 minus 4, 8, 285 učenika. Dakle, bilo ih je 330, a sada ih je 285. To je ono što se traži u zadatku. Dakle, ovdje je samo bitno da izvučete dve ove jednačine koje su, dakle, ekvivalentne. Dakle, traži se isto rešenje. Ovdje smo broj dečaka, dakle, prikazali na osnovu prethodnog stanja minus ovih 30, a ovo je novo stanje, dakle sada ih je 0,52, dakle od novog broja učenika, što je x minus 45. Dakle, jedno i drugo pokazuje broj dečaka, i onda kad
mi to stavimo, dakle, jednako između, mi pronađemo nepoznatu x. To je sve za ovaj video. Pozdrav!